Za ovaj period u godini karakteristična je povećana količina polena u vazduhu. Cveta više od 70% drvenastog bilja koje prate u Zavodu za javno zdravlje. Ovo je period kada se mere najviše koncentracije raznovrsnog polenovog zrna u vazduhu. U zavisnosti od vrste biljke zavise i alergena svojstva. Cveta jasen, javor, grab, cvetaju čempres i tuje. Očekuje se cvetanje oraha, dudova, breze koje će sada dostizati neki maksimum. Jaka alergena svojstva u ovoj grupi drvenastog bilja imaju polen breze i platana. Procvat platana očekuje se u narednom periodu i traje kratko. Koncentracija polena breze u vazduhu trenutno je umerena, ali sa tendencijom rasta. Biljka breze veoma je alergena, a čak 30% stanovništva žali se na tegobe prouzrokovane procvatom biljke. Da se maksimumi dnevni za brezu mere ili u poslednjih nekoliko dana marta ili do prve polovine aprila, već bude ostvaren maksimum. Maksimumi su i preko 1000, nekada i 2 polenovih zrna po kubnom metru vazduha, znači za jedan dan. To su veoma visoke koncentracije. Pogodni uslovi za oslobađanje polena iz resica su blago vetrovito, sunčano i toplo vreme. Na koncentraciju polena u vazduhu utiče i količina padavina, te ukoliko one izostanu, možemo očekivati povećanu količinu polena, poručuju iz Zavoda. Do kraja proleća će procvetati drvenasto bilje koje prate u Zavodu, nakon čega sledi sezona cvetanja trava.